Duše drage, veliki pozdrav. Hvala vam što ste na kanalu Tragom srca mog. I posle jedne kraće pauze, da tako kažemo, opet ja. I u međuvremenu sam dobila različita neka pitanja, a suštinski se sva svode na jedno. A to je zapravo kako isplivati iz ove situacije sada u kojoj se trenutno većina, da ne kažem svi, nalaze i kako u stvari ostati pozitivan, kako i dalje stremiti svojim ciljevima, kako raditi na ostvarenju svojih ciljeva, na kraju krajeva kako i postavljati ciljeve u ovakvoj jednoj situaciji i kako na kraju krajeva održati vibraciju i zbog čega se stalno vraćamo na početak, na staro. Prosto govorim neka od pitanja koja stalno dobijam, a suštinski sva ta pitanja koja sam upravo spomenula svode se na jedno, a to je kako držati vibraciju, kako se ne vratiti na sam početak i kako u teškim vremenima i u nekim teškim okolnostima ostati pozitivan i ono što jesi. Pre svega, opet ću se vratiti na ono staro, uverenja, koja i kreiraju našu realnost i koja jesu suština. Zaista jesu suština. Sad, moram da istaknem da kada su u pitanju uverenja, vrlo često čujete savete, sigurna sam, i sama to slušam u svom okruženju stalno, a to je afirmacije. Ja ću vam reći svoj stav u tome, naravno vi imate pravo na vaše mišljenje i vaše izbore. Afirmacije i rade i ne rade. I verujem da sam to već i rekla. Ne rade u onom smislu kako se one preporučuju. Ne rade u smislu kako se savetuju da ih ljudi primenjuju. Time što ćete vi da ponavljate iz dana u dan, iz sata u sat, super mi je, osjećam se odlično, fantastično, a u vama je oluja, osjećate se grozno, osjećate se kao da su vam sve lađe potonule, ne vidite izlaz, samim pukim ponavljanjem super mi je, odlično, sve u redu, nećete ništa promeniti. Čak možda stvoriti i otpore. Dakle, afirmacije u tom smislu ne rade. Jednostavno ne rade. I afirmacije su jedna kompleksna stvar. Ne kažem da ne rade uopšte, zato sam u startu rekla i rade i ne rade. Koji sve u životu ima i crno i belo. I jednu i drugu stranu. Dakle, u tom smislu ne rade. Ali, u smislu kada ih povežete sa uverenjem koje o nečemu imate i emocijom koja je propratna i u skladu sa tim, o da, itekako rade. Ali naravno, pukim ponavljanjem neke rečenice nećete postići ništa. I treba da krenete zapravo od korena, od suštine, od uverenja, da bi vam afirmacija pomogla. A da li ogroman broj ljudi primenjuje afirmacije svakodnevno koje rade? Da. Ja sam recimo u prilici da stalno čujem ljude koji ponavljaju jedno te isto i iza toga uvek stoji i to mi se ne dopada, ja to neću, ja to ne želim, ja to hoću da promenim, ali oni uveliko afirmišu upravo to što ne žele. Imam jednu drugaricu koju mnogo volim i koja je meni makar tipičan primer za to. U svakom razgovoru sa njom ona će 55 puta da ponovi, da afirmiše to što ne želi. Ljudi su zli, svet je opak, grozno je sve, ali postoji jedna određena grupa ljudi koji su fini, ja tu pripadam, ja tome težim i tako. I to je to što se njoj zaista dešava, to je to.
ona afirmiše, ali ta afirmacija i to što ona izgovara svakodnevno je praćeno dubokim uverenjem da je to tako i emocijom koja to uverenje prati. Ona to duboko osjeća. Kad je nešto uverenje, svesno ili nesvesno mi to duboko osjećamo. Namerno kažem, svesno ili nesvesno duboko osjećamo. E sad, postoje mnogi sistemi, pričala sam o tome ne znam koliko puta na ovom kanalu, kako menjati ta uverenja i navodila sam i EFT, navodila sam i TAT i da ne pričam sada sve te neke sisteme, načine uz pomoć kojih možemo menjati uverenja, ali ajmo nešto što može da nam bude bez svega toga, pošto vrlo često kad se to prezentuje ljudima, kad to kažem, bude praćeno time ali to zahteva učenje ovog ili onog. To su sve opravdanja. Ali ajmo sad onda nešto baš lako. Ajmo nešto što može da bude zanimljivo na kraju krajeva, a može i tekako da posluži. Kad vi imate neko uverenje, ako je nesvesno, imate ga, kad kažemo nesvesno, niste ga svesni, ali imate ga, pojavi se u dosta situacija u vidu nekog osjećaja da u nešto verujete, vašeg ličnog osjećaja, a postoje uverenja kojih ste apsolutno svesni. E sad, ako se radi o nečem što niste, ne znate, niste svesni da je to vaše uverenje, proverite da kada dospete do situacije gde vam se dešava nešto što ne želite i može biti povezano s uverenjem i sigurno jeste povezano s uverenjem, proverite taj svoj unutrašnji osjećaj, šta vi zaista verujete o tome, to neželjeno što vam se dešava. Vi možda niste svesni da posjedujete uverenje koje vas do toga dovodi, ali proverite taj svoj osjećaj, da li možda nije baš u skladu sa tim što se dešava, u smislu znao sam, znala sam da je to tako i da će to tako ispasti. Obično to nešto neželjeno kad se desi, a nismo svesni uverenja koje je u korenu, prati onaj osjećaj i ono što izgovaramo, znala sam da će se to desiti. Znala sam da je to tako. To je to neko uverenje koje mi suštinski, kojeg nismo svesni, a posjedujemo ga, imamo ga. Znači, prosto pogledajte da na taj način osvestite uverenje, da se ne biste bavili nekim komplikovanijim procesima. To je vrlo jednostavno, vrlo, vrlo jednostavno. Zašto je to bitno? Pa bitno je jer vi ne možete da menjate nijedno uverenje ukoliko ga niste svesni. Prosto ne možete. A samim tim ne možete da menjate ni ono što vam se dešava. A samim tim ostajete u onome u čemu ste, a ne dopada vam se ili se još i vraćate na sam početak. A o tome u sledećem videu, recimo, možemo da pričamo što se stalno vraćamo na sam početak, da ovaj video ne bi trajao 100 godina. I onako dugo nisam ni snimala. Kada otkrijete i na taj način nešto što je duboko u vama, nesvesno, uz pomoć onog klasičnog znao sam da će tako ispasti da je tako, kako to zapravo promeniti? Da ne biste, opet da kažem, koristili neke komplikovanije stvari, lako je to sve promeniti menjanjem fokusa. U kom smislu menjanjem fokusa? U određenom segmentu života vam se to dešava i vi ste u tom segmentu, ajde da kažemo, neuspešni. Znači, ne ide vam jednostavno, ide sve onako kako ne želite. Krenite da istražujete, internet je pun toga, da istražujete ljude ili sigurno već i znate ljude koji su baš u tom segmentu jako uspešni i ma kako to delovalo teško i neostvarljivo, a naročito vama deluje teško i neostvarljivo jer vi suštinski posjedujete to uverenje da je to nemoguće, bili svesni toga ili ne, krenite onda to što je vama nemoguće, a želite, krenite da istražujete koji su to ljudi i kako uspeli da to ostvare. Naići ćete na mnogo informacija, zaista mnogo informacija sigurno, naići ćete sigurno i na vrlo zanimljive videozapise, filmiće, iščitat ćete mnogo toga zanimljivog, ali prosto prebacite fokus na to.
da se sad malo pozabavite tim ljudima koji su uspeli u tome što vi želite, a nikako vam ne ide. Samim tim što to radite, menjate fokus, energiju, totalno prebacujete na ono što želite, jer ste totalno u tome što želite na najpozitivniji mogući način, jer ste okruženi pričama kako je to moguće i kako je neko u tome uspeo. To je način da menjate to svoje uverenje. Jer vi uverenja stičete dobrim delom, to smo isto milion puta ponovili, potpuno nesvesno i čak i kroz detinjstvo. I naprosto to je nešto što je usađeno, da tako kažemo, što je postalo deo vas. Kako je postalo? Tako što vam je više puta ponovljeno. A zašto ste poverovali? Pa zato što prvo, to vam je ponavljao neko kome vi a priori verujete, roditelji ili neko drugi vama jako blizak u tom najranijem uzrastu, i zato što ste dobili potvrdu toga. Jer obično kada vam se usađuje neko uverenje i kada vam roditelji ponavljaju nešto što postaje vaše uverenje, propraćeno je i primerima, propraćeno je i realnim nekim situacijama i propraćeno je čak i fizičkim manifestacijama u realnom životu. Vi poverujete. To je način da poverujete i da to postane vaše uverenje. Sad radite kontra stvar. Sada imate to uverenje, ne možete da ga izbrišete gumicom u trenutku, ali zato možete sada da okrenete taj proces i da se sada bavite situacijama gde su se te stvari suprotne vašem uverenju odigrale, desile, ostvarile i vidite da je moguće. Pritom, ako sad vama to kaže neko, evo ja vam kažem, šta god bila vaša želja koju vi smatrate nemogućem, ja kažem moguće i ja tvrdim moguće je. Neću vas ja uveriti time što ja vama kažem moguće je, ma kakav ja autoritet ili neautoritet bila za vas. Uverit će vas neko ko vam realno prikazuje fizičku manifestaciju da je to zaista moguće i da je to uspelo. Pa kad to pomnožite sa više njih, mnogo njih, dođete do toga, ovo sada meni govore ljudi relevantni za ovako nešto, jer su oni u tome uspeli, kod njih je to moguće, oni su to ostvarili. Ne govori mi neko puku rečenicu, misao, afirmaciju, to je moguće, već ja vidim da je to moguće, a vidite time što kažem, istražujete i tražite ljude i situacije u onom vašem segmentu života, ono što vi želite da ostvarite, gde je to već ostvareno, a toga ima mnogo. Zašto ima mnogo? Zato što ne postoji nemoguće. Apsolutno ne postoji nemoguće. Ja ću vam samo kratak primer, pošto volim i mislim da je negde potrebno dati primer kao potkrepljenje ovome što govorim. Kada sam ja bila neka srednja škola i trebalo je da upišem fakultet, ja sam dobijala od roditelja, znači opet kažem od ljudi kojima mi u suštini u najranijem uzrastu verujemo i kasnije, ali tako, to su naši roditelji, ja sam dobijala input, to je nemoguće je da upišeš taj fakultet, jer se toliko malo ljudi prima, velika je konkurencija, nemoguće, to je ono što sam ja od njih dobijala. A u sebi imala onaj osjećaj, kao znak tog mog uverenja, moguće je. Ali nije to bio prkos, to je bio osjećaj mogu. A odakle mi taj osjećaj? Kako mi roditelji nisu izgradili tim ponavljanjem uverenja, ono što sam na početku rekla, neko kome verujemo? Zato što sam imala primer nekoga iz tog segmenta, iz tog polja rada kojim sam ja želela da se bavim, to je moja profesorka, koja je govorila sve suprotno, možeš, fenomenalna si, sjajna si. Ja sam poverovala njoj. Zašto? Pa zato što je ona primer toga da to može. Ona je neko iz tog polja gde ja želim da budem. Ona je primer te moje manifestacije koju želim da imam. I ona je jednostavno meni merilo mnogo merodavnija od bilo koga drugog. I ona je uspela svojim afirmacijama da kod mene potpomogne stvaranje tog uverenja, ja to mogu. Rezultat je bio, ja to mogu. I ja sam to mogla. Uprkos tome što je to u tom momentu, u tom uzrastu bilo hrabro,
reći svojim roditeljima ne, ja mogu, idem i hoću. I uspela sam. Dakle, to je mali, jedan primerčić. Ima ih u mom životu koliko god hoćete, ima ih i u vašim. Potražite ih i prosto malo razmislite o ovome, možda vam je ovo jedan lak i zabavan način da nemoguće pretvorite potpuno moguće. Eto, ljubim vas sve.